Vaspitači iz predškolske ustanove Mladost pripremili su nekoliko završnih aktivnosti za predškolce. Jedna od njih je i okupljanje na trgu uz pesmu, igru i smeh, gde su mališani puštali balone različitih boja i na taj način obeležili kraj predškolskih dana. Danas su mali maturanti prošetali gradom, pustili balone i time su označili kraj predškolskog. Da li ti je žao što napuštaš predškolsko? Da. Da. Žao mi je. Jeste. Jeste. A da li se raduješ što ćeš krenuti u prvi razred? Da. Radujem se puno. Radujem se. Da. Da. Prelepi utisci, prelepo sve, organizacija super, spremili decu super za prvi razred. Završnom priredbom, koja će biti održana sutra, mališani će obeležiti kraj svojih aktivnosti pripremno predškolskog programa.